poštovaoci prirode, ljubitelji zdravijih životnih navika. Vreme je za unapređenje zdravstveno-ekološke svesti, za bolji i kvalitetniji život, za lepšu i čistiju planetu. Prve i treće nedelje u 12.10 pravo je vreme da navijemo zeleni sat. U središtu ove priče je čovek koji, razvijajući svoj mikrokosmos na duhovnom, mentalnom, emotivnom i fizičkom planu, može biti dobar sebi, svojim bližnjima, svom neposrednom okruženju, kosmosu. Priroda i kosmos dobro pamte sve što čovek čini. U ovoj emisiji gledat ćete. Kako je letos na ekološkom kampu u Sremskim Karlovcima konstruisana sušara za sušenje voća i lekovitog bilja. Upoznajte čudesni svet bilja Verice Jeremić. Saznajte neka od načela zdravijeg načina života doktorke Slađane Velkov. Leta ove godine u organizaciji pokreta Gorana Novog Sada u Sremskim Karlovcima održani su mnogobrojni ekološki kampovi. Na jednom od njih konstruisana je solarna sušara za sušenje voća i lekovitog bilja. Sušara je pre svega namenjena ljudima koji žive u područjima koja su teško pristupačna i koji se već bave lekovitim biljem, pa bi na ovaj način oni mogli da upotpune svoju proizvodnju. Lako je prenosiva, sklopiva i mobilna. Prednost ove sušare je u tome što ne koristi nijedan drugi izvor energije sem sunčev, to se onda uklapa u taj zeleni koncept koji je svrha cele priče. Solarna sušara se sastoji iz dva bitna segmenta, to je kolektor solarni i je sam deo sušare gde smo mi zamislili da se suši voće, povrće ili lekovito bilje. Kolektor sam sastoji se od metalne kutije i tunela od limenki iskorišćeni, limenke su spojene u tunele i ofarbane ma crnom bojom kako bi jednostavno privlačile toplotu i energiju i vazduh koji ulazi sa donje strane se zagreva i sam se prirodnim putem podiže u sušaru. Sušara je napravljena od drveta. Unutra postoje lese, u ovom našem slučaju to su dve lese, međutim to je podložno promenama, može biti više, zavisi koliki želimo da bude kapacitet. I na samom krovu postoji ventilator koji se pokreće isto malim solarnim panelom kako bi to bilo apsolutno ekološki, sve na solarnu energiju i taj ventilator kontroliše temperaturu i vlažnost u samoj sušari. Ona se može stopiti u roku od 5 minuta. Potpuno je montažno-demontažna. Prednost ove sušare što su niska ulaganja, svako je može priuštiti sebi na svom imanju, svojoj vikendici. Može se sušiti u dvorištu, na terasi. Samo je bitno da kolektor bude osunčan i bukvalno svaka porodica koja poželi da na organski način suši svoje voće i povrće, može sebi da priušti kvalitetan organski proizvod. Biljke su njene najbolje prijateljice, postale su je saveznice, naročito onda kada su je pomogle da povrati zdravlje. Od tada ih je još više zavolela i pokušava da u svakoj, pa i onoj za koju se smatra da je otrovna, pronađe nešto dobro i korisno.
je solidago, veliki lek u homeopatiji za jetru. Inače, ja ga koristim za kupke. Da se, kuva se 15-20 minuta lagano da vri, doda se dve šake morske soli, jedna šaka bikarbone i u kombinaciji sa ostalim biljkama može i samo to. Sedi se 15-20 minuta u toj otopini, što toplije možete da izdržite i jako lepo rastvara sve što nije potrebno da se nađe u organizmu. Naročito u polnim organima, sve najlepše što pojedete, mozak kaže, ali je dobro neka za bebu, pa to prođe rok trajanja, mi nemamo uslova da se porađamo kao nekada 15 do 17 puta tokom života, a program u mozgu na tom principu radi. Nego moramo imitirati porođaj svake godine, bar svake druge godine, pariti se 14 dana čim prođe menstruacija, da sve to izađe napolje, što inače izlazi putem porođaja, sve što ne treba u telu. I to je jako dobro za očuvanje ženskog zdravlja i muškog, i prostata se tako isto regeneriše i obnavlja. Ovo je stramonium na latinskom, inače tatula. Jedna od najopasnijih biljaka na našem području, ali i najveći lek, recimo u homeopatiji ubedljivo najveći lek. Nema te bolesti koju ne može psihičke, naročito, i neurološke koju ne može stramonium homeopatski da bar ublaži. Ja je koristim, jedna vlajna je pokazala moje mami kad je imala težak oblik tromboze. Ja je koristim za pravljanje tinkture za spoljnu upotrebu. Seme, ovako kad je zrelo, vidite, to se sad stavlja, napuni se flaša do pola i prelije se prepečenicom, komovom rakijom, ostavi se 80 dana na suncu. I onda se sa vunenom, komadić vune i masira se bolesno područje, a može da se natopi vunena krpa pa da se obloži i da se omota noga. Naravno za vene, za trombozu u spoljnim, recimo sa fena i tako, gde može da priđe obloga, ne za duboke vene, ali ovo gde god može da se priđe, to je šteta ne rasturiti sa ovom biljkom. Inače je ona jako opasna, ako dete do 8 godina malo, znači bere list, igra se, može da umre, koliko je puna otrova. Ovo je jabukovo sirće koje će se kasnije pasirati. Ono što ostane pulpa posle pasiranja se ovako fino u kašicu pretvori, pomeša se malo sa onim stramoniumom. Divna je obloga za raskrečavanje krvnih sudova, zglobova, za karotide. Napravite s ovim, umešite sa belim brašnom kao na jednu pogaču mekanu, obložite vrat i gledate televiziju za par dana. Nema glavobolje, nema protok krvi, ide, znači sve što je pristupačno za kolena, za zglobne kvrge po rukama. Ja sam to pravila ženama, pa ljube po ulici, ne mogu da sedi, kaže, ja vidi, nema više kvrge uopšte. Gleda televiziju, stavi ruke u kanticu neku sa ovim drobom i kvrgice se rasture. Isto je dobro i za giht, da se stave noge, da se odmore, da se, kad su umorne noge, stavite u neku kanticu i gledate TV, možete. Čak ni jabuke koje su truje nisu beskorisne, mogu se stavljati i kompostirati, ali ja ih koristim da uništavam bube u rano proleće, stavim dve čašice od jogurta preko grane, naspem ovo prljavo sirće od trulih jabuka i one se podave i ne stignu da ubace svoja jajašca u cvet. Tako da su i one korisne. A ono što posle ostane, to bacim na kompost. A ne treba ih dugo držati. Čim prođe vrenje, treba da se iscede, da ne bi izvetrile, da bile što jače, da privuku mirisom bube. Ovo je oman, dragocena, lekovita biljka koju možete kupiti u svakoj apoteci i zdravoj hrani. Koristi se koren za pluće, ima jako puno kalcijuma i ostalih minerala. E sad ovdje da pokažemo kako se napravi jedan doručak prosječni. Naberu se vrškovi šipka, ruže, ovih, na primjer, od bokvice, od stolisnika. Ovo je miševkinja. Ne postoji giht koji on neće rasturiti. Znači, samo svež sok. Po jedna čaša svako jutro. A u rano proleće puni su vinogradi. Svež sok po jedna čaša svako jutro i rastvori sve one kvrge po nogama. Giht.
Inače, dobro je jako i za reumu i za išijas, za sve bolesti, ali samo u svežem stanju. Ovo je hajdučka trava, stolisnik ili milefolija. Ona je veliki narodni lek za sve i koristili su ga vekovima ljudi, ali jedan recept koji je vrlo, vrlo koristan, kad je mlada još, dok nije cvetala, nabere se puno lišća, iscedi se sok i 3 dana se pije po čašica na 2 sata za najteže bolesti. Puna je hlorofila i minerala i zaštitnih materija i vrlo brzo pomogne organizmu da se izvuče iz krize. Gledate Zeleni sat. Doktorka Slađana Velkov svoju lekarsku praksu sticala je širom sveta. Pristalica je što prirodnijeg i jednostavnijeg načina života, a pomaganje drugima da i sami to shvate i iskuse, njena je životna misija. Upoznali smo je u leto 2012. godine na jednom vojvođanskom salašu, gde nam je ispričala neka od svojih načela zdravijeg načina života. Izvor života na ovoj našoj planeti je sunce. Sve što postoji, postoji zbog te sunčeve energije. Sva energija koju imamo potiče od sunca. Ove biljke mogu da rađaju plodove zato što bežično se prenosi sunčeva energija do njih putem fotosinteze. Tako da to u stvari taj prvi princip transformacije sunčeve, te najprirodnije energije u univerzumu, prva transformacija te sunčeve energije se dešava u biljkama bežičnim putem, onda kada sunčeva energija biva transformisana putem fotosinteze u hlorofil. Mi hlorofil takođe zovemo i tečnom sunčevom energijom i to je najčišća energija u prirodi posle, je li tako, sunčeve primarne energije. Ono što nam nosi, je li tako, zdravlje i život, to je taj hlorofil iz zelenih biljaka, koji je posle sunca najčistija energija na planeti. I svako od nas može gajiti, svako ko ima baštice, ili tako, može gajiti neko zeleno povrće u svojoj bašti, a takođe i oni koji nemaju bašticu mogu i na terasi gajiti umesto cveće, mogu, ili tako, imati, zajedno sa cvećem mogu imati i neko zeleno će i svakog dana uživati u toj svežini. Zeleno povrće, bioflavonoidi iz zelenog povrća mogu lečiti, ne samo lečiti, već i podmlađivati, tako da svakoga dana potrebno je uzimati nešto zeleno, tako u obliku salate, u obliku nekog blendiranog napitka. Veoma je važno da povrće koje konzumiramo bude neprskano, znači da bude organsko. Šta znači organsko? Organsko znači neobrađeno hemikalijama. Obično ljudi prskaju, jel tako, protiv raznih insekticida i tako dalje. Međutim, ti insekticidi će se taložiti u našem organizmu i dovoditi do mnogobrojnih problema. Znači, to je jedan otrov koji ima to kumulativni efekat u našem telu i može dovesti do mnogobrojnih bolesti. Umesto tih pesticida možemo koristiti koprivu. Kopriva se isecka, stavi u vodu na 48 sati i tom vodom se poprskaju biljke i nećemo imati nikakve insekte niti bolesti. Tako da je potrebno ne samo da pomognemo nama i našem telu, već i da pomognemo našoj planeti koja je puna otrova i koju moramo početi da čistimo i da se brinemo o njoj. Na vrlo jednostavan način možemo pripremiti doručak, ručak ili večeru bez upotrebe šporeta, lonaca i šerpi. Evo, ovo može biti jedan prekrasan ručak, ovo je salata sa
svežim graškom, svežim cvetovima tikve i salatom ili nekom običnom zelenom salatom, tikvicama, brokulima ili bilo šta što nađete u bašti, možete jesti sirovo. Takođe, možemo i napraviti jedan veoma energetski, jak napitak u blenderu, koji obično ja pripremam svom sinu. Možemo uzeti neko zeleno lišće, znači bilo šta što nađete, ovdje imamo neku blitvu i malo mente, jednu jabuku i za bolji ukus možemo dodati i malo banane. Ovo je sunčana voda. Voda koja prolazi kroz cevi je mrtva voda, takozvana, zato što gubi svoju kristalnu strukturu. Sada kada tu istu vodu stavimo na sunce, ona će za nekoliko sati ponovo dobiti tu kristalnu strukturu i postaće živa voda. Znači, sipat ćemo vodu u količini, recimo, jedne čaše i blendirati. To je gotov napitak. I to je jedan savršen doručak koji nam može dati zdravlje, podmladiti nas i može nas također i lečiti. Naši preci su živjeli ranije tako što bi ustajali ujutru sa suncem, izlazili na svetlo dana i vraćali se u svoje kuće tek onda kada bi sunce zašlo. Celog dana su bili izloženi suncu, sunčevoj energiji, apsorbovali tu energiju, uživali su dugo i bili su zdravi. Međutim, šta mi danas radimo? Mi živimo po mračnim kućama, radimo po mračnim zgradama, nosimo naočare za sunce. Kada sve to sklopimo, je li tako, onda dobijamo jedan potpuno neaktivan žlezdani sistem. Zbog čega to kažem? Mi u mozgu i za očiju imamo dve žlezde, a to su hipofiza i epifiza. Te dve žlezde se nalaze i za očiju iz jednog jednostavnog razloga, a to je one se aktiviraju pomoću svetla. Kako mi danas, rekli smo tako, ne živimo u takvim uslovima, živimo uglavnom po mračnim prostorijima, te dve žlezde bivaju zakržljale. To su komandanti, znači te dve žlezde su komandanti našeg žlezdanog sistema. I ukoliko one ne rade kako treba, onda ceo naš žlezdani sistem neće raditi kako treba, mi ćemo ubrzano stariti i bit ćemo bolesni, sve bolesniji. Tako da kada dozvolimo suncu da uđe u naše oči i aktivira te dve žlezde, počet će da se luče hormoni koji život daju. Tako da, recimo, pomenut ćemo samo par hormona, melatonin. Melatonin je ekstremno važan hormon koji se produkuje u pinealnoj žlezdi ili epifizi. Melatonin je jedan od najsnažnijih prirodnih antioksidanasa. Također, melatonin je jedna od najsnažnijih antikancerogenih substanci. Znamo da je to najsnažniji lek, prirodan lek protiv depresije. Također, jača se imunitet, produžava život, usporava staranje itd. Također će doći usled osunčavanja naših očiju, doći će do lučenja serotonina. Mi svi znamo da je serotonin hormon sreće. Serotonin će nam dati život, radost i mladost. Također, hipofiza, ona upravlja skoro svim žlezdanim sistemima, tako da kada se ona aktivira, onda će doći i do poboljšanja rada svih drugih žlezda. Bosonogo hodanje je jedna od najvažnijih metoda u procesu samoizlečenja. Kada nosimo gumene đonove,
onda nas oni odvajaju od tog prirodnog električnog polja naše planete i naša krv postaje gušća. Na koji način? Na eksperimentima, ukoliko posmatramo našu krv na mikroskopu, kod ljudi koji nose te gumene đonove, doći će, u krvi ćemo vidjeti slepljene eritrocite koji će se kretati u grupama i veoma sporo. Tako da neće moći da uđu u kapilare i ishrana vitalnih organa neće biti zadovoljavajuća. Ali kada samo posle 40 minuta bosanog hodanja, svi eritrociti će postati solitarni ili kretaće se posebno, ulaziće u kapilare i ishranjivaće, ishrana će biti mnogo bolja. Veoma važan faktor u lečenju naše duše i tela je takođe i jedan mir koji se negde zove meditacija, negde tihovanje. Taj mir može biti i šetnja u prirodi. Znači, priroda nas uslovljava da smirimo misli, da umirimo misli, da razmišljamo neopterećeno i bez stresa. Dok kad smo u gradu, u betonskim kutijama, ali tako, u kavezima, onda smo stalno opterećeni tim mislima, odvojeni smo od majke zemlje, od tog električnog polja majke zemlje. Uglavnom smo takođe odvojeni od sunca i onda smo opterećeni stresovima, a od tih stresova se takođe možemo odbraniti i tim, da kažemo meditacijom, koja znači u stvari življenje u sadašnjem trenutku. Sadašnji trenutak je, recimo, kada peremo sudove i kada smo potpuno posvećeni pranju sudova, to je jedna meditacija. Kada bilo što radimo, radimo punim srcem, onda je to u stvari meditacija. Nije potrebno da mi sednemo i meditiramo. Na kraju, i moć naših misli je veoma velika. Ono što mislimo, kao što je otac tada rekao, kakve su ti misli, takav ti je život, moć naših misli je toliko velika da može kreirati i realnost. Mi sami kreiramo realnost našim mislima. Ne zaboravite da smo planetu Zemlju nasledili od predaka, a pozajmili od potomaka. Čuvajmo je, živeći u skladu sa prirodom. Ne zaboravite da su prirodnost, smirenost, iskrenost, skromnost, zahvalnost i dobrota vrline. Ali ne budite skromni u ljubavi, razumevanju, praštanju, humanosti, znanju, kreativnosti. Pokrenite se, postanite najbolja moguća verzija sebe. Ne zaboravite da istinska lepota uvek dolazi iznutra i ne postoji bolja kozmetika od sreće. A sreća i radost su stanje duha, sada i ovde, i nikako ih ne bi trebalo dovoditi u vezu sa materijalnim okolnostima. Negujte svoju autentičnost slaveći život, ma gde bili pod kapom nebeskom. Ne zaboravite da genetska predisponiranost, način života, kao i okruženje u kojem živimo, svakako utiču na naše zdravlje. Ono je bogatstvo koje po pravilu ne cenimo, sve dok ne počnemo da ga gubimo. Na njega možemo uticati svojim dobrim i lošim navikama. Kako ćemo živeti? Izbor je na nama. I naravno, ne zaboravite da prve i treće nedelje u 12.10 redovno navijate Zeleni sat.